pozdravljam ljudi, u današnjem klipu igramo jednu jebačku skečers, tako se nekako zove igricu, na Igrajmo se, pa sa mog druga Jovana. Pa hajdemo da počnemo, ko evo ga gore u ugo, on se vidi. I hajdemo da počnemo. Ja prvi crtam. Svaka ti čast. Jao! E pa vidiš, ovo je bara. To je neka bar, jel vidiš? Aha. E, i ovo je Pepa Prase. Treba budem kulturan. Naravno. Dobro, biti ćemo fini. Vidiš, ovo je Jovane Pepa Prasica. I ona kad skače u blatnjevu baricu, šta je ona? Pomni se. Pačka. Ne, ne. Pačka. Čekaj, Nije moram pačka. da nacrtam i tatu praseta. On je malo deblji. Čekaj, oči. Hop, hop. I usta. Stavljena. I noge. Jeskari. I oni tako skaču u bar i onda ništa budu, oni budu. Oni se... kad skačeš u bar ili kad nešto radiš, ti se onda upravljaš. I šta je to blat? Neću ti kažem. Moraš da pogodiš. Čekaj, njoj da nacrtam veće sise. Evo kako sam dobar. Evo Ha, kako sam ti dobar. si pogodio. A trebao sam da nacrtam Idemo. sise. Idemo, ko prestigne do 100 ili do 200. Ja, kako ja da nacrtam ovako nešto? 1, 2, 3, 4, 5. Treba 5 slova. Crte bre. Crte pola sat, pola vreme, prošlo ti još nisam ni crtao. Pošta da crtam? Nešto što... Kakva glupa reč. Dobro. A? Reč je dobro, brate. A kako ja da nacrtam dobro? Koliko sam Kakva glupa pametan. igra. Kako da nacrtam dobro? Pa na primjer nacrtaš nešto kinesko i nacrtaš nešto originalno. Na Tako primjer je, kine. nacrtaš razer i nacrtaš neko gówno. Jao! Jao! Vidiš, ovo je put. E? Tim putem se voze neka kola. Manijac. Ne, oni su dobri ljudi. Ovaj čovečulja, ko ne manijak? E? I onda on dođe ukradin kola. A u većini slučajeva može i da ubije čoveka. To je krv. Čekaj da mu nacrtam pištolj u ruku s koća ga ubija. Ha, to je pištolj. I Ajde, onda... požuri! I onda dođe jedna tinu ninu. Onda dođe Murija. Ček, moram crta mi plavo. Oh, hvala ti! Zove te baba. Upravo si. Evo, da se vidi na kameru. Ja ne mogu da snimam. Više me ne zove nikom. Šta je ovo, koliko ovo slova ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ajde, 10. Šta je dosta je ovo? lako. Ćuti. Ajde, Što crtaj. neću da crtavam, Mudo? Ha? Što ovo neću da crtavam? Ovo je... Stani pre nego što pišeš, stani. Jebem ti mater. Jem ti mater. Ovo je da radi Micić. Fabrika nije. Mašinska nije. Sinonim. Tako. O! Bravo. Sam pametan. Bravo. Hajdemo da vidimo šta ćemo mi da crtamo. Mi ćemo da crtamo... Eh, i ovo je lako. Vidiš, Jovano, ovo je ovdje kopno.
A vojavde je more. Vidiš, to sve tu je more. Ne, ne, nije plaža. I onda je tu neki čovečuljak. Mora to sve bude, vidiš, on si brčka noge. Dobro. I ima nešto što se peca, kako se to zove. Ju. Ne, ne peca se sa ribu. I šta je ovo ovde? Ovaj deo što se peca riba. Gde su nana bode? A, kako sam dobar, udica. Bravo. Najbolji sam. A, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čekaj, bim tu ove slušalice. Ova slova. Je jedna stvar. Ne znam šta si rekao, ti su sve ukučilo bilo, pričaj opet šta si rekao. Kaži opet, sve si bilo ukučilo, ali nisi ništa čuo. Šta je ovo ultimativni speed jebački? Ovo je jedna stvar što pole da koristim. Dušek? A ti voliš dušek da koristim? Ne znam da vrši od kreve da crtam. Nije pošteno. Jeste. Eh, vidiš Jovane. What? Ovo je sat. Zanimljivo. I šta je sat? Nešto što me budi ujutru, ide mi na živce. Ne, ne. Sat je veoma korisna pravka. Ovo je telefon. Da me jebe u mozak. Ovo je lopta. Ovo je neki dildo. Bravo, Boris. I šta je, kako se to zovu, te stvari? Oni su svi, imaju jedan isti jebački naziv. Nisu predmeti. Bezi. To su. Predemt. Eto tako. Nau. Sad sam ja na redu, dečiće. Sad ću da stane Picasso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovo si ti sa spucanu glavu. Maži? A ovo je... Neca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maži? To je Neca. Aha. I vi vičete jedan na drugog, šta vi radite? Ne. Ne slažete se između nečega i šta se onda dešava? Tako je. Haha. Imam više po jedno tebe. Igramo do 100. Nije pošteno. Eh, Jovane. Kako se ovaj zove, čovek? Kako se ljudi mogu drugačije zvati? Budale. Nije. Čekaj da nacrtam sise. Hop, hop. I dupe. Bljup. Šta je ovo što sam nacrtao sam? Nema veze. Šta su oni? Čap, čap. Oči su malo poremećene, ali nema veze, njoj je sve lepo. Druga čije se zovu? Hehe, njemu oči će budu poremećeni. Njih boli kurac! Čekaj, ko su da nacrtamo? Parabe, nisu. Oni su... Paš! O... A! A! Ali ne možeš ti da mi pričaš u množini kad je reč... Kad nije reč u množini. Ti trebaš da razmišljaš? Ma. Gde je moj dinosaurus? Dinosauruse? Ukradoše mi dinosaurusa. I Milku sam pojeo. Šta bro? Ja, glej, ja sam. Najbolja. Nije ovaj leć. Ti ne možeš da je.
Pa gde sad puno ljudi stoje u red? Šta oni rade? I to? Što sam napisao? Da, ali treba da ga... Treba sa č? Da. Joo! Nije čekati! Nije? Jeste čekati, ali... Kako se to kaže? Čekati. Jel to? Da. Treba sa č. Čekaj, šta sad na Google-u nacrtam? Jebačka azbuka, azbuka. Naša azbuka. Idemo u azbuku. Čekaj da nađem. E, prođe ti vreme, brate. E, pa sad će tu da mi bude azbuka pored mene. Ma ne na latinicu, nego na čirilicu. Izgubio si. Ne, čirilica. Čekaj. Crtaj ti. Šta je bro, možda? Moramo crtam ja. Crtaj. 1, 2, 3, 4, 5. Ovo je lako. Ovo je lako. Eto je tu azbuka. Šta je bro ubre? Šta je to? Šta je ovo? Kljun? A napiši! Sad ja ću tam. Sad ja vodim, tako. Vidiš Jovane, to si ti. Čekaj, te nacrtam na oči. Daj, bolj se, stvarno si spor. Čekaj, kosu. Vidiš? I onda dune nešto! Onda nešto dune! Aha. I odneseti na oči. I odnesem. Ne, odneseti na oči. I šta je to dunulo? A? I šta je to dunulo? Šta je to dunulo? Da, šta dune, ono dune i vatru sune, onda se na tri prasića suši kućica. Bravo. Nije, to je vukov zada, ovo je vetar. Evo, to je, šta je bro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, što su uvek meni padu po 10. Evo. Ili ima čelića ili nešto? Ti sad radiš pismeni. Imaš A, B, C i D kao odgovor. Ti staviš, na primer, staviš da je odgovor B. Ali on nije tačno. Šta znači kad nije tačno da je to? Bravo, ne tačno. Ako nije tačno, onda je ne tačno. No, to znao. Eto vidiš Jovane, vidiš ja dođem kod tebe, i ovo je tvoja kada, i ti nema jedan dan da ne prođe da se ti u nju uđeš ili nešto uradiš 1.250.000.000.000 puta, opereš 8.000.000.000 puta na dan. I šta ti radiš u kadu? 1.000.000.000 puta na dan, i za mjesec dana potrošiš 100 evra za samo vodu. Ne, u kadu se ne sere. U kadu se piše, ne, u kadu se radi nešto drugo. Da. Samo a, ne, čekaj. Oh, ali to je zadnji, ja se zadnji na kraj kupam. Bravo. Idemo to. Ovo je lako. Da vidimo. Neće mi radi miša. Hajde.
Ko po slovu ima više pojene, to je kraj. Postoji šećerna. Ja imam više, ja imam 68, ti imaš 58 i to znači da sam ja pobedio. I ljudi, nadam se da ste uživali, ako jeste... Ćuti bre! Lajkujte, šerujte, subscribeujte, a ako niste... On laže. Ovako. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. A ako niste, također lajkujte, šerujte i jebački subscribeujte. I... PUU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